Nema razloga za brigu. Javne financije su stabilne, a novac od MMF-a neka bude za svaki slučaj iz predostrožnosti. Tako je ministar financija Siniša Mali nedavno obrazložio razloge za novi aranžman Srbije sa tom međunarodnom financijskom institucijom. Svi makroekonomski indikatori ukazuju na to da smo potpuno stabilni, ali da li hoćemo da se spremimo još bolje za predstojeću zimu, za onu zimu koju dolazi. Da li nas očekuje i nas i ceo svet veliki izazovi? Pa da, očekuju. Zato hoćemo i zato se bavimo time sada da budemo spremni ako se najgori scenarij desi. Iz Ministarstva financija navode da Srbija ima više od 2 milijarde evra na računu, a javni dug je 53,7% BDP-a. Sa druge strane, aranžman sa MMF-om u opozicionoj stranci zajedno vide kao dokaz da u javnim financijama nije baš sve tako stabilno kao što ministar tvrdi. Ma, to je još jedno mazanje očiju, naravno da to nije istina. Ja mislim da je ovoj vladi potreban svaki dinar i da se nalaze u jako teškoj finansijskoj situaciji, da novca nedostaje i da će očigledno postojati veliki problemi zbog toga što je u prethodnom periodu deljen helikopter novac bez ikakvog povoda i bez ikakvih kriterijuma, o čemu je naravno pričao i naš fiskalni savet. U narednim danima pregovaraće se o detaljima budućeg aranžmana. Poslednjih nekoliko godina odnos MMF-a i Srbije je isključivo savetodavan, što znači da ne podrazumeva finansijsku podršku zemlji. Mi smo došli od toga da pre te dve godine smo mogli da se zadužujemo po oko 2%, sada na finansijskom tržištu mi ne bismo mogli da se zadužimo za manje od 7%. Ajde da kažemo da u ovom trenutku ne bismo imali problem gde ćemo naći novac, ali je pitanje po kojoj ceni. S druge strane, čim vi prekidate jedan program i ulazite u stand-by aranžman, to može biti poruka da ste vi u nekoj vrsti krize. S druge strane, mora se priznati da u ovom trenutku se u javnim financijama ta kriza ne vidi. To ne znači da nje neće biti naredne godine. Prema poslednjem izveštaju Svetske banke, srpska privreda ove godine nastavila je da raste, ali da su veliki izazovi dostupnost električne energije i gasa, kao i finansiranje fiskalnog deficita. Usled inflacije i sve viših cena hrane i energenata, moguće je u narednom periodu povećanje broja siromašnih od čak 13% na Zapadnom Balkanu, upozoravaju iz Svetske banke. Inflacija je u porastu, posebno narušavajući prihode siromašnih. Srednjoročno očekuje se da će privreda Srbije usporiti i vratiti se na nivo rasta prije pandemije tek nakon 2024. Naši građani koji imaju tu prosečnu zaradu, zovemo da je to neki prosek u Srbiji, su pali za 9% i to je veliki, veliki problem i taj će problem rasti. I mene iskreno interesuje kako i na koji način, da li kroz ovaj aranžman ili na bilo koji drugi način, će taj strašan pad koji se dešava moći da se zaustavi. Poslednji aranžman u vrednosti oko 1,2 milijarde evra Srbija je sa MMF-om zaključila 2015. na 3 godine, ali ta sredstva nisu korišćena. Jelena Milutinović, Al Jazeera, Beograd.